Darijan Radomirović je nedavno otkrio da je dobio rezultate DNK testa koji su išli u njegovu korist, potvrđujući da je on biološki otac male Nere. Ova vest je izazvala veliko oduševljenje kod Darijana, koji je konačno dobio potvrdu očinstva. Kada je saznao rezultate testa, Darijan je bio preplavljen emocijama, izraz lica mu je odavao neverovatnu sreću i olakšanje, dok je iskreno zahvaljivao sudu što je omogućio da se istina očinskih veza konačno otkrije. Čekao sam taj dan u neizvesnosti, danas sam bio u sudu, dobio sam informacije, video sam pri završetku 99,99%, srećan sam što sam postao otac i eto što se ta moja letnja avantura završila lepim ishodom. Mala se zove Nera, video sam je na institutu, zaljubio sam se u nju čim sam je video, rekao je Darijan. Koliko ti imaš deca, upitao je Janjuš. Druga ćerka, ja ću se njoj posvetiti maksimalno i drugoj ćerki. Deci je potrebna očinska figura, ja nisam spavao ni sinoć ni danas, bio sam u Požarecu, rekao je Darijan. Miljana Kulić je pomno slušala njegovo izlaganje, a čini se da nije bila najsrećnija zbog ove informacije. Ova priča počinje pre nekoliko meseci kada je Darijan odlučio da potraži pravdu i zatraži DNK test kako bi dokazao svoje očinstvo. Ceo proces je bio emotivan i ispunjen neizvešnošću, ali je na kraju rezultirao potvrdom koju je Darijan čekao. Detaljnije možete potražiti na linku u opisu ovog videa.